Ja sam u jednom trenutku u egzaltaciji u prenosu rekao da je bila ova prava košarkaška rapsodija. Razgovarali smo i pre ove utakmice, najavili ste da ćemo odigrati dobro, da očekujete da odigramo dobro, jer smo u normalnom stanju, da tako kažem, što se broja igrača tiče. Sve čestitke, 99-60. Šta reći, posle ovakve utakmice, stvarno sam prezadovoljan generalno, pre svega zalaganjem. Mislim da smo uhvatili ekipu u Zemunu na jednom lošem trenutku. Mislim da su oni u problemu koji smo mi bili prethodnih nedelja sa malo igrača na treningu. Vidi se da su nespremni, jednostavno smo ih podavili, naročito ovo spoljnu liniju, igrali smo dobro odbranu i posle napad krenuo sam od sebe. Nadam se da ćemo biti uvertira za još bolje igre do kraja sezone. Mislim da s ovom pobedom smo relativno definitivno u nekim mirnim vodama. I sad kažem, nadam se da ćemo uspjeti napravimo neki break na strani da bi malo zakomplikovali tu borbu za zelo. U utakmicama kada nam je bilo teško, niko nije pitao kako nam je. Prema tome, naravno, sportski je pitati kako je njima, ali Pirot je večeras odigrao onako, pretpostavljam, kako vi želite. Apsolutno sam zadovoljan. Kažem, nisam siguran da je ekipa malo se došla najspremnija na ovu utakmicu. Iz priče sa njima sam čuo da su imali problema zdravstvenih isto. Mi smo to iskoristili, jednostavno agresivno, sa puno trčanja, sa puno želje i volje, i mislim da smo apsolutno zasluženo pobedili, da razlika nije ni velika kako smo igrali.